imamo veliki problem, ne možemo da budemo sami ostrvo. Znači, turistička privreda je jako bitna, pa i Pirotu i Srbiji. I mi imamo 1.200.000 realizovanih nekih ugovora. A opet ne možemo da idemo silom vreme koje ostalo. Ja sam inicirao na poslednjem kriznom štabu da se o ome priča, naravno uz neke još uvek bezbedne mere, jer se 15. juna relaksira cela priča, cela Evropi. Pa smo nekako celu priču dovukli u bezbedno da možemo o tome da pričamo. Maturske večeri, jer već, ja mislim, će od ove nedelje moći se u Zlatan skuplje do 500 ljudi, tako da je to potpuno relaks za maturske večeri, uz one već dogovore da osnovci ne luduju po nekim kafanama, da tu radi skromnije, tako dalje, nego veliki maturanti. Ali ovde smo sa asocijacijama koje se bave organizacijom turističkih tih putovanja, u kojoj sve agencije apliciraju, Juta i ove druge, imali stalne sastanke i sa Ministarstvom za turizam. Oni su doneli uredbu, kao što znate, koja nudi tri mogućnosti svakome. Da li je to roditelj, on naravno je bitan, on se pita. Znači, da se obavi putovanje pod nekim modifikovanim uslovima, da se napravi zamensko putovanje, da se da voucher, pa vi imate dvoje dece, nećete da deca idu, uzmete, dodate novac, pa odete negde na treće mesto u Srbiji, ili da sačekate vaš novac. Kažem, sačekate, jer dato je godinu i po dana vremena, jer su agencije novac plasirale u hotele, hotele mogu da ih izvuku. Znači, da ne bi sve propalo, mi smo bili fleksibilni. Mi smo dali jedno uputstvo, znači, direktorima da zaista to urade malo fleksibilnije nego redovni put. Ranije mora da imate, ne znam, 80% đaka u razredu da može se ostvari. Sad smo rekli, gledajte generaciju. Ako imate pet odeljenja, ne znam, sedmaka, pa tri skupite na nivou generacije da mogu da idu, ostvarite to. Ti roditelji to hoće. I deca hoće i ne bi mi ja branio. Oni koji neće imaju ove ostale mogućnosti, tako da smo tu bili stvarno saradljivi, fleksibilni i u interesu dece i roditelja, pa i turističke privrede države Srbije.